profesorka dr. Ljiljana Pešikan Ljuštanović, redovni profesor Filozofskog fakulteta u Novom Sadu na odseku za srpsku književnost, održat će danas predavanje Tradicionalna koncepcija detinjstva. Održat će ga putem Skype-a, što je za naše uslove malo neuobičajeno, ali u svetskim razmerama baš i nije. Odavno se tako komunicira i odavno se tako razmenjuju intelektualna iskustva. Bilo bi lepo da tako nešto zaživi i kod nas. Profesorka Ljiljana Pešikan Ljuštanović je profesor narodne književnosti, pa sad s Bolonjom dobila i neke druge predmete, jedan od njih je književnost za decu, pa jedan od njih je književna fantastika. I sad je ona sve to spojila u jedan, u stvari, osobeni miks. Ono što je za nju karakteristično je da vlada jednom bogatom građom iz oblasti narodne književnosti i folklornom građom, i sve o čemu priča ona ilustruje u stvari tom bogatom građom, i od nje možemo čuti neke, ajde da kažem, primere koje ne možemo čuti ni od koga drugoga. Zbog toga je ona specifična i zbog toga sam ja volela da ova tribina u stvari s njom i počne, zbog te bogate i nesvakidašnje građe koja se može čuti samo od nje. Inače, profesor Pešikan Ljuštanović je jedan onako pravi epski pripovedač. U Pirotu radim 12 godina i 12 godina u stvari želim da pokrenem ovako nešto. I posebno me raduje što tribina kreće profesorkom Ljiljanom Pešikan Ljuštanović. Ja ću se jako, jako potruditi da tribina živi, znači da nastavi da se odvija. Tribina je otvorenog tipa za studente, buduće vaspitače, za sve one koji rade sa decom i za sve one koji se interesuju za ovu temu. Za koji minut počinje tribina? Vi predajete književnost ovde u školi. Ajme da kažemo, kako biste opisali koncepciju deteta danas kroz književnost? Pa detinjstvo je u stvari istorijska kategorija, onda kad to kažem studentima obično se šalim i kažem to ne znači da detinjstvo u prošlosti nije postojalo, ali da se u različitim periodima na detinjstvo gledalo na različite načine. Danas se detinjstvo posmatra kao jedan u stvari samostalni entitet koji ima neke svoje posebnosti i neke svoje zakonitosti, a one ga odvajaju od sveta odraslih. Takva shvatanja su utemeljena na savremenim pedagoškim i psihološkim istraživanjima i dostignućima, i ona su u stvari doprinela tome da se ta kategorija detinjstva nekako samostali. U ranijim periodima je vladala takozvana negativna ontologija detinjstva. Detinjstvo se i dete posmatraju uvek s onim nekim prefiksom ne, da je dete nedoraslo, nedozrelo, neiskusno, stalno mu nešto fali, nije kao odrastao čovek. Naravno da nije kao odrastao čovek, ono je drugačije. I ono što je drugačije u savremenom svetu jeste to da se ta razlika između deteta i odraslog čoveka više ne posmatra negativno, šta više, posmatra se afirmativno. Paralelno sa tom negativnom ontologijom detinjstva kretale su se i ti, na primjer, mitovi o detinjstvu kao o zlatnom dobu, kao jednom superiornom periodu čistote, izvornog uranjanja u svet, nekog nepatvorenog iskonskog postojanja, i takva shvatanja negde opstaju do dan danas i odnose prevlast.